U ovom paketu nalaze se igle za heklanje. Poručene su putem interneta, dolaze iz Kine i jedva čekam da ih otvorim da vidim kako izgledaju. Evo, pogledajte koja je cena. U pitanju su dolari, znači 2,17 dolara. Trebalo bi da u ovom paketiću bude 6 igala, tako sam barem ja naručila, različitih debljina, odnosno veličine. Sad ćemo da otvorimo. Baš su lepe. Otvorimo presicu. U povodu ima više od 6, znači ima 8 igala. Evo, imamo igle od 2,5, od 5, 5,5, 3,5, 3, 6, 4,